Pozdrav svima, Nenad M ovde. U ovom videu ću vam predstaviti jedan novi sajt za zaradu koji je potpuno proveren i isplaćuje putem PayPala i direktno na račun putem Swift transakcije. Ali generalno moguće i preko PayPala isplatiti. I minimum za isplatu je 0,02 dolara. O čemu se radi? Dakle, ovo je sajt, ako ste nekada bili u kladionici i tamo u kladionici imate onu igru koja se zove Lucky Six, čini mi se. E, ovo je nešto slično tome. Dakle, birate u ovom slučaju 4 brojeva, dakle, biramo 4 brojeva, i ako tih 4 brojeva izađu ovde, osvojit ćemo ovaj iznos koji ovde piše. Takođe, nagradu dobijamo i ako jedan makar broj izađe, pa ajde da probamo. Sačekat ćemo ovo vreme da istekne. I, dobro, ja nisam ništa pogodio, ni jedan broj, tako da nisam ništa dobio. Ali sad čekamo sledeće izvlačenje, znači izvlačenje je bukvalno na svakih 60 sekundi, tako da čekamo sledeće izvlačenje. E, na koji način vi sastavljate ovaj tiket? Da biste sastavili tiket, besplatno je potpuno, vi treba da imate dva ova novčića, ja im trenutno 14. Te novčiće sakupljate tako što kliknete ovde i onda ovde gledate video snimke. Dakle, svaki video snimak koji odgledate, znači treba da ga odgledate koliko vam piše ovde do kraja, svaki snimak koji odgledate vam donosi jedan taj novčić. Da biste sastavili jedan tiket, jednu kombinaciju, potrebno je da imate dva novčića, što znači da bi trebali da odgledate dva video snimka da biste mogli da sastavite jednu kombinaciju. Evo ovako, ja sam malo premotao da vidite šta se dešava znači, kada odgledate. Znači, sad vi treba otprilike da pogodite šta je bilo to na snimku, u kojoj kategoriji od ovih spada, ja ću reći da ne spada ni u jednu od ovih kategorija ponuđenih. I ako ste pogodili, dobijete taj jedan novčić. Pa onda idete na sledeći video i tako možete da pogledate neograničeni broj videa i neograničeni broj ovih novčića možete da sakupite. E, vratimo se ponovo ovde. Dakle, svaki put, svako novo izvlačenje, znači, evo, sada vidite, nisu u pitanju 4 brojeva, već 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 brojeva. Znači svako novo izvlačenje je sa više brojeva ili sa manje brojeva. Znači nije uvek isto, evo krenulo je novo, sada se traži 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 brojeva. Tako da sad prosto nije moguće da nešto ne dobijem. Možete i više istih brojeva znači, da koristite. Tako da evo ja sam sastavio neku kombinaciju kao. I sad ću da sačekam da istekne samo, da krene izvlačenje kada istekne ovo vreme. Kao što vidite sada, ako se pogode svi ovi brojevi, dobijate 500 dolara. Ali takođe, ako pogodite i makar jedan broj, dobit ćete određeni procenat. Evo, isteklo je vreme. 210 dobitnika i evo, ja sam pogodio 9. I nula sam pogodio, ali tako? 9 i nula mislim da sam samo pogodio, i 1. E sada, kada na primjer 3 brojeva se traže, i kada pogodite jedan broj, onda je mnogo veća zarada. Kada ovako više brojeva ima, i vi ne pogodite recimo sve brojeve, već pogodite 1, 2, 3, onda je dosta manja zarada. Ali recimo da sam pogodio sve ove brojeve, dobio bih 500 dolara. I tako u nedogled možete da igrate, znači beskonačno, uopšte nemate ograničenje. Kako isplaćujete novac? Novac isplaćujete tako što kliknete ovde. I sada ja nemam minimum 0,02, ali kada bih imao, kliknete ovde i samo unesete e-mail adresu od vašeg PayPal naloga i novac vam legne u roku 24 sata. E, ono što nisam rekao jeste da je ovaj sajt takođe u vlasništvu Snooklsa i Bajmaka. Tako da i Snooklsi i Bajmak takođe isplaćuju, samo što se kod njih malo drugačije igra taj loto. Imate video sam pravio na mom kanalu o tome pa možete pogledati, ali sva tri sajta isplaćuju provereno, ostavit ću vam link u opisu pa možete vidjeti dokaze isplate. I to je to, ovo je takođe nov sajt u njihovoj toj mreži, tako da malo drugačije se igra nego na Snooklsu i Bajmaku. Ali recimo mislim da je ovo možda malo bolja varijanta jer konstantno imate ova izvlačenja, imate neograničeni broj. Znači non stop možete da igrate, bukvalno kao na
u kladionici, ona igrica Lucky Six. Evo, na brzaka da sastavim nešto, dok ni, zakasnio sam. Zaboravio sam samo da kažem, dakle, kada se registrujete na ovaj sajt, dovoljno je da samo se registrujete preko Facebooka, dakle, kliknete na link dole ispod za registraciju i samo se ulogujete preko Facebooka i automatski ste registrovani. Također, kada kliknete ovde, imate ovde, možete vidjeti dobitnike, sve dobitnike nagrada, a kada kliknete u history, onda možete vidjeti ko je sve dobio u svakom kolu, bukvalno možete vidjeti po kolu koje, šta dobije, kolike su nagrade bile. To je to, ako želite da se registrujete, ostavit ću vam link u opisu. Ako imate dodatnih pitanja, pišite na stranici online zaradi tutoriala i na Facebooku ili dole u komentarima ovog videa. Ćao!